I pozdrav svima i dobrodošli u novi kripto video. Evo danas onaj obećani video sa pozitivnim vestima, ima ih puno, bukvalno svaki put kad refresham Twitter nešto se dešava, tako da fokusirat ću se na to, ima dosta stvari, tako da neću mnogo da dužim. Na početku naravno da se zahvalim ECD-u na podršci, kod njih možete kupiti i prodati Bitcoin i druge kriptovalute, a na Sidechain Shopu možete da kupite novčanike, da osigurate taj kripto i naravno edukacija preko knjige Bitcoin Standard, tako da odem kupim Bitcoin Standard, odem kupim Wallet, pa onda odem kupim BTC. To je neki put, a sve ostalo je linkovano dole. Dakle, imali smo fin skokić preko vikenda, evo i danas probili smo 110, što nije loše, tu smo na 111, vidjet ćemo danas kada se otvori berza šta i kako, odnosno kad se otvori ETF-ovi. Ali neću danas o cenama, neću ništa o tome, idemo mi odmah na vesti. Prva stvar, Grayscale će omogućiti staking za Wall Street. Dakle, moći će ljudi da zarađuju, to jest Wall Street obožava ovo, preko njihovih ETP-a. Dakle, kupiš ETH ETP i dobijaš i yield koji daje, jel te, ETH ili isto to za Solanu. To je ono što smo pričali odavno, to će Wall Street da obožava, oni obožavaju dividende i ovo su suštinski kao neke dividende samo za kripto, tako da to stiže i to će, mislim, biti jedna velika stvar koja će možda gurati baš te neke altove koji će biti zanimljivi nekima koji možda malo više vole da rizikuju, a opet s druge strane imaju te dividende pa kao gledaju da je to nešto što im opet vraća bez obzira, jel te, na promene cene. A podpredsednik Amerike J.D. Vance kaže, želimo da kažemo Amerikancima da kripto je tu, da ostaje i da će biti mainstream ekonomija. Tako da to je zanimljivo kada vam funkcioneri jedne od najvećih država sveta tako nešto kaže, pogotovo ekonomski koliko je to bitno. Sa druge strane, ovo su sad malo nagađanja, ali Ripple treba da dobije ovu licencu i čim to dobije, to može da bude dosta pozitivno za Ripple. Sa druge strane, BlackRock će lansirati Bitcoin ETP u Ujedinjenom kraljevstvu danas, tako da Britanija, iako daleko od sjajnog, ovo je, na primjer, potencijalno dobra vest i za njih, ali dobra i za BTC jer otvara vrata novim potencijalnim investitorima. Dalje, pazite sad ovo je, na primjer, mnogo zanimljivo. Dakle, imate CEO-ove Binance-a, Chainlinka, dakle, i praktično od svih ovih stvari ovo su menjačnice, a ovo su jedine stvari koje imaju token. Dakle, Uniswap i Chainlink. Ali oni se sastaju sa demokratama, što je vrlo zanimljivo. Da, evo ovdje imate full list, dakle imate i Solana, i Ripple, i Jito i tako dalje, ali ono što je zanimljivo je da se sastaju s demokratama. Što se meni sviđa, zašto? Zato što je bitno, jer demokrati i republikanci će se stalno, sasvim sigurno, menjati tamo na vlasti i jako je bitno da ako sutra pobede demokrate, da ne bude vraćamo se na staro, zabranjujemo sve, nego da ipak tu postoji neka saradnja i neki plan. Tako da i među demokratama ima normalno pro-kripto ljudi i ovo može da bude vrlo pametan i zanimljiv sastanak, pogotovo što mnogi ljudi gledaju unapred, a unapred sigurno neće republikanci vladati doveka, tako da je jako bitno pripremiti i drugu stranu kad dođe na vlast da ne poludi potpuno i pokuša da, jel te, ponovo zabranjuje sve kao što su radili prethodnih godina. Idemo dalje. Fed kaže banke će moći da daju, jel te, sve servise i kripto industriji. Fed chair to kaže. Ovo je vest koja bi trebala da lansira Bitcoin, ali vidimo da to u ovom trenutku nije tačno, ali sve to posle dođe na naplatu. Ovo je velika stvar, prvo zato što je Fed glavna institucija u Americi što se tiče novca, i sada banke ne moraju više da se brinu i mogu da izmišljaju sve i svakakve servise preko kojih će, jel te, integrisati kripto, tako da ogromna stvar. Opet, imamo i ovde, znači sa Fedom sastanak, isto ono što smo videli malo pre sa demokratama, isto to će biti samo sa Fedom. I opet je tu Chainlink, Paxos, Circle, Coinbase, jedni od njih. I ovde imate još neku listu ko će sve tu biti. Dakle, najbitniji se sastaju sa najbitnijima iz industrije. Takođe, šef SEC-a kaže Amerika je dala pečat i Bitcoin može dalje. Tako da, velika stvar. Opet, još jedna velika stvar. Vanguard
Sećate se Vanguarda i koliko sam im se smejao i da sam vam pričao, zato što su oni bili prvi koji su rekli onako ponosno, mi ne kripto, mi to nećemo. I rekao sam vam, vidjet ćete vrlo brzo da će se ova situacija okrenuti. Bap, okrenula se situacija. Tako da ponovo pogađamo kako treba što se tiče pozicije ovih igrača na tržištu, jer ne možeš kad BlackRock radi, kad BlackRock toliko zarađuje, tvoji klijenti će tražiti te usluge, ne možeš da bežiš od toga i da se praviš pametan, tako da i Vanguard će vrlo brzo omogućiti ETF-ove, tako da još jedna naša pobjeda. Idemo dalje. Walmart će kao prihvatiti kripto preko OnePay Cash. Sad ovo je zanimljivo, pošto Walmart, bio sam u Walmartu i tamo ne radi ni Apple Pay. Znači, ni Apple Pay. Znači, to je Amerika, gde ono skoro svi koriste Apple Pay i samo u Walmartu ne radi. Bio sam neprijatno iznenađen na kasi kada sam bio, ali dobro je sreće, imao sam cash. Tako da, prosto neverovatno, ali evo, preko OnePay Casha uskoro će 150 miliona korisnika te aplikacije moći da kupuju i u Walmartu sa kriptom. Tako da, još jedna dobra stvar. Sad, strateška rezerva. Sećate se, o tome smo pričali i pričali smo da naravno da Amerikanci neće da daju pare poreskih obveznika da kupuju kripto, jer ljudi, jel te, ne žele to, pogotovo što većina ljudi niti razume niti ništa, treba da im uzmeš pare, pa to da radiš, pare se uzimaju samo da se finansiraju ratovi, nikako strateška rezerva, ali opet, dakle, sve ove stvari gde će oduzeti kriminalcima, BTC i tako dalje, hakerima i sve ostalo, dakle, to će sve ići u tu stratešku rezervu i sada su dodali još iz onog velikog haka koji su skupili par od onih kriminalaca i sada to se nastavlja. Dakle, Amerikanci zaista rade tu rezervu i rade na najpametniji način da ne uzburkuju narod, nego da samo to rade ovako, po meni, najpametnije. Sa druge strane, opet i na Binance-u, pozdrav za njih, dakle, imate još jedan hodler airdrop, u pitanju je Walrus. Ovo je konkretno još jedna AI platforma, ali je kao AI platforma za developere, dakle da možete da pravite tu razne aplikacije. Dakle, SUI je u pitanju pre svega, ovdje imate supply, koliki će biti, koliko je trenutno dostupno, koliko se deli na Binance-u, ovdje su neke glavne stvari, da su imali private sale koji je skupio 140 miliona, dakle da sarađuju sa Grayscale-om i tako dalje, i sve tu što ima ovdje je kako su raspoređeni tokeni, tokenomija, koliko je sad dostupno i kako će se otključavati kroz vreme. Imate white paper, originalni i novi, šta sve lansiraju kada, roadmap, šta treba se desi Q4, dakle ekosistem, tako da delo je zanimljivo, verujem da je ovo dosta zanimljivije developerima nego možda i traderima na početku, ali vidjet ćemo kako će se sve ovo pokazati. Puno tih agenata će biti, doći će i taj narativ i verujem da će ovakvi tokeni potencijalno u tom narativu dobro da prođu, ali ono što uvek upozoravam je da mnogo još tokena treba da se oslobodi. I u nekom bearish scenariju stizaće tokeni, kupaca neće biti jer je bear i to će ići na dole i samo u jednom trenutku će praktično doći supply do 80-90%, a ako ovdje krene opet bull, cena će krenuti na gore. Tako da, to mi to. Hvala Binance-u. Ako želite da dobijete ove airdropove, imate dole link za Binance i to mi to. Bum, kaže brat Rashid. Znači, pazite ovo, i Ujedinjeni Arapski Emirati, znamo da su Dubai i generalno taj deo vrlo kripto friendly, što bi se reklo. Mislim, vi kad šetate dole ulicom po Dubai Marini, imate one male kioske gde, ne znam, prodaju stanovi i tako dalje. I svugde možda platite kripto stan direktno. Negde čak i bez konverzije, znači direkt, samo pošaljete na adresicu i to je to. Sad, i oni možemo da vidimo da prave, svoju rezervu i možemo da vidimo da imaju finu količinu BTC-a konkretno kod sebe. Dakle, svi jure kupuju. Japan, isto jedna velika svetska ekonomija, verovatno gleda da smanji malo tu regulativu i da dopusti bankama da drže i traduju BTC. Dakle, još jedna pozitivna vest. Pored toga, ove nedelje, verovatno zbog DIP-a, dakle, dobili smo oko 6 milijardi sveže odštampanih stablecoina, konkretno za
Tether i USDC. Gde će te pare? Pa sigurno neće da stoje, verovatno ulaze negde, a obično je to BTC. Opet imamo tralala priču Trump i Xi Jinping, igraju se malo i sa živcima i sa svim i svačim, ali kaže, ne, ja ne želim da uništim Kinu, prezident Xi Jinping je, tako, smart lider, pametan čovek i tako dalje, i on je spreman za dogovor. Dakle, bum, kao da je bipolaran ovaj čovek, ali dobro. Imali smo još izjava, jel to, desi si čera. Paul Atkins kaže da je Amerika 10 godina unazađena, odnosno da kasni jednostavno 10 godina za kriptom i treba jednostavno da sustigne sve to i da je to posao broj 1 za njega i tu agenciju. Kako su se stvari promenile? Evo opet Trump sada kaže kripto je moguće najveća revolucija u financijama od interneta. To pričamo ovde od 2016. Ali svakako to jeste tačno. Sad, koliko Trump stvarno zna o tome, koliko je tu klasičan grifter, to je druga priča, da ne ulazimo u to, ali opet suštinski kad gledate predsjednik najveće zemlje i tako dalje, daje takvu izjavu, jako je bitno jer drugi to slušaju. Imamo i Mr. Beasta, koji će izgleda da lansira jednu Bitcoin banking aplikaciju. Što je isto jako bitno, može i da mislite šta hoćete u njemu, čovjek ima skoro 500 miliona pratilaca, ima utica i šta god da napravi, bit će uspešno. Tako da, vrlo, vrlo zanimljivo, opet ima puno dodira sa mladima, može dosta mlade da probudi što se tiče svega toga, tako da vidjet ćemo još jedna vrlo zanimljiva stvar. JP Morgan, naravno, ovo smo već pričali, dakle, ali je opet relevantno za sve ovo, će omogućiti klijentima da traduju Bitcoin, jel te, sledeće godine. Zamislite to. Isti oni, evo ga, evo, ovo je savršeno. Jamie Dimon kaže da je Bitcoin prevara, eto, a sada može Bitcoin da se traduje. Koliko dobri ovi ljudi, koliko su sve predvidljivi, znači ovo je neverovatno. Tako da, ne budite botovi, ne čitajte naslove i ne palite se na to. Gledajte suštinu, gledajte šta rade iza i to je najbitnije. Tako da, to vam je to što se tiče ovog videa. Dakle, vidite koliko zanimljivih i pozitivnih kripto vesti ima, integracija, dobra regulativa i sve i svašta. Tako da, to vam je to. Ostavite like, vidimo se vrlo brzo u sledećem klipu.